Zvanično je 10 do, ako niste znali. Debe auto, mislim, Mercedes monstrum. Išli zagledi derbi kola. Nisam derbi kola, ovo je derbi, derbi. Ajmo. Bebe, bebe, jako, pogledaj, ne, nema kod njih zajebancije. To se igra disciplinovano, podsjećaju malo na Nemačku. Ovdje je prilika za kontra. Ja sam ovdje tipovao na 0 do 2, ali vidit ćemo kako će biti. Kuća se gledu na... Ovo je, kažem ti, ovi igraju pametno, a ovi naši od ove sezone igraju pametno, tako da... I opet tijeko nema... O, sad! Bravo, bravo! Bravo! Dobar šut, šteta samo za koji centimetar da se tako izrazim, iako je bilo više od... pola koraka, ali dobro dođe. Ajmo sad! Korner! Treba je da dodati, možda, ali možda ja se bio više više iskusen. Uigrana akcija, da malo što uigrana. Samo da nije u Dunav otišao. Ovo je Savo, svi ne. Da, da se gledam iza, baš da mi... Ako boj? Ništa, je plavi. Treba... Ne, ti kako je Sava, brate... Ovo je žuk. Pa, bukvalno. Da se vidi kad se uliva, koliko je ono, koliko se mešao. Ovo je bio faul po nozi. Ne, ovo je pravi kompalac. Da, pa pravi, da, ovo je ono, mora. Reži igrači. Ajmo! Kako? Bravo! Drži ga! Bravo, bravo! Ajde, sad. Do kraja, do kraja! Nemoj imamo jednu. Oh! Bravo! Bravo! Devojka mu tu, pa eto, daje više golova. Da, ima inspiraciju, vidi se. Evo, tu. Bravo! Treći gol kada je. Briljira. Da je, on je na nekim. Opa!
O! Jo, dobra akcija, dobra akcija. Lako, lako! Bravo! Inače, jako miran, turan. Danas nešto, ne znam. To ti je... Ozi, ajde, ovo je ovo. Ali ja naprijed kad sam pranke, da što kad odvrniš nešto zajebano... Ne potrebu da... Da se smiriš na što onda polije, da ti nešto... Ovo ti je ono... Čisto čuvanje vremena da bi ovaj izbir... E, pa znaš šta? A, baloni u ovaj satovi, baloni u ovaj satovi. Odi pol. Odmeti kaj. Ovo je tako baloni koji su... Ne ozme oni, to da ljudi ne bi kasno je da zbavim kad će bilo kone. Sad ule, sad! Nazad, nazad! Bravo, Dule! Sad, bravo! Jo! Daniću šutni, Daniću šutni, da te to nije šutno. Dobre, dobra akcija! Bravo, Dule! Ne daj, ne daj! Jao, što nije šutno, da daj, lepo mu dao, Dule. To je bilo bez zapas. Bravo. Bravo, golmane za akciju. Eto gaca, eto gaca! Sam! Sam! Bravo, bravo, bravo! Trebao je da je dekne Ancina, mislim. Dobar je pras na kraju bio. Da. Šteta. Šteta što ovo nije bilo nagrađeno. Ovaj trud. Sad! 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 Jo, nije. Sad, Aco! Deknije, deknije! To, bravo, bravo. Eto ga, eto ga. Dupli! Nima je dvojicu. Ajde, gledaj, mamo, digne glavu, vidoj.
Boza već ulazi u ekipu Bebo Autu. Ne znam, bune se. Napali su sudiju. Mislim da je vreme da već 12. minut. Da uvedu Baneta na teren čisto kao neko ko... Ja ću ovo stopirati. Ovo je 2 minuta, pa evo. Ne znam, ja bih stavio to. Nastavlja se utakmica, pa u skladu sa derbijem i takva atmosfera. Brate, 13. minut, jabute. Jebi ga gavo, vidiš šta se dešava na terenu, samo još mi baklje da zapalimo i to je to. Kažem ja, derbi. Ja da igram, da li si normalno? Ne mogu da si jaj, no nije moj telefon, je bilo. Ja sam šta se dešava sada? Ne znam gdje ja, šta ću. Ja umrem, ne te pam, gdje. A što ovo sad? Da, nemam gvožđe, dobro. Ovo je penal za Bebo Autu. Dobre!